Mali umetnici, članovi Beogradske dečje filharmonije, ne prestaju da nas fasciniraju na svojim nastupima. Osim velikih godišnjih koncerata koje održavaju, čime nam održavaju mentalnu higijenu i olivaju nadu u bolje, pre svega muzičko sutra, sad im je pala na pamet ideja da slušamo filmove. O čemu se tačno radi, reći će mi saksofonista Mateja Blažić i organizatorka Miljana Obradović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ja bih krenuo prvo od Mateja, ako nemate ništa protiv. Nekako bi se ukočio se ovako čovjek od treme. Mateo, kada sviraš saksofon, kako si se priključio ovom projektu, koliko godine imaš i kako ti je ovde kod mene u studiju? Ovde je super. Počeo sam da se bavim saksofonom od 8. godine. A sada imaš 10? Sada imam 10. Dobro. A kako ti je pao na pamet saksofona? Obično neki klinci kao ja očekaj, ja ću gitaru ili sviraju ritam nešto na nekom bubnju ili udaraju u nekom udaračkom instrumentu. Kako ti je pao na pamet baš saksofon? Pa video smo jednom na TV-u i svidio mi se baš i kad smo došli u muzičku školu koju sad idem. Prvo nas je profesor onako se iznenadio i nije znao da li ću da sviram ja ili moj tata. A saksofon je bio već od tebe, ali tako? To je bilo? Pa, skoro. Ima on je mali neki saksofon, tako zvani. Odlični, dobro. I kako je to izgledalo? On je bio zbunjen i onda nam je rekao da će biti vremena za mene, ali da sam sad previše mali. Prosto moraš da porasteš, da ti porastu pluće i tako dalje. Jer saksofon prosto kreće od 11. godine i mi smo izašli i ostali malo ispred da čujemo drugu decu koja sviraju. I onda nam je on otvorio vrata i opet nas je vratio da nam kaže da postoji neki manji saksofon koji ja možda mogu da sviram i tako smo ga čekali. I tako je sve počeo. Dobro. Dakle, pošto počinju se od 11, on počinje da svira tek za godinu dana. Miljana, šta je to što najavljamo? Dakle, radi se o projektu Listening to the Movies. O čemu se tačno radi? Mi smo navikli na te koncerte filharmonice. Ovo je po čemu specifično? Ovo je specifično po tome što sad slušamo filmove, ne gledamo ih. I 29. maja u 20 časova na Kolarcu će se predstaviti deca, to jest iz fonda Deca Deci, da, Dečja filharmonija. I u stvari cela inicijativa uopšte programa je potekla od američke ambasade koja je želala da implementira prosto svoju kulturu i ona koja je prepoznala uopšte šta radimo. Dakle, ništa Petrin Venac, samo američki film. Ne, da, samo američki film. Dobro, i koliko tu ima kompozicija i da li je to nešto napornije malim muzičarima u odnosu na ono što inače sviraju? Pa ja mislim da im je, ako ništa drugo, interesantnije. Obzirom da se ovako u svojim školama osnovnim muzičkim ipak negde malo više opredeljeni za tu klasičnu muziku, za klasičan repertoar. Sad ja mislim da im je ovo super izgled. Ovo je u stvari neka muzika koju su čuli negde u filmu. Iz ugla saksofoniste to vratno nije naporno. Dakle, svira se Rocky 1, 2, 3, 4, 5, to je sve ista pesma. Je li tako? Šta ćemo svirati? Jel ste navežbali mnogo kompozicija? Pa nismo. Ja sam samo dve kompozicije spojio u jednoj. To je tema iz filma Amerikanac u Parizu i tema iz filma Rapsodi u plavom. I mali saksofonista na bini. Matija će se ovako predstaviti sa svojim korepetitorkom i rekao je šta će odsvirati. Pored njega imamo i gošću iz Slovenije, talentovanu jednu solo pevačicu. A orkestar će biti pod vođstvom koleginice Vere Ilić, dirigenta. Dobro, dakle, svi su se uslovi stekli. Dakle, rekli smo 29. maja i pod kojim uslovima mi možemo da uđemo tamo. Pretpostavljam da imamo neku cenu karte koja ide u neke humane svrhe. Da. Karte u prodaju će biti ili danas ili sutra. Ali od sutra. Dobro, samo slučaju. Od sutra na blagajni Kolarca. A cena je u zavisnosti, naravno, od pozicije, jel? Su rangovno raspodeljene, ali u principu sav prihod od koncerta ide u fond koji u stvari pomaže i afirmiše mlade talente i pruža im zaista jednu onako podršku za dalje školovanje i napredovanje. Ono što je meni bilo jako interesantno je da se zapravo sastav tih muzičara na bini menja iz godine u godinu upravo zato da bi svi imali jednaku šansu, ako sam me dobro razumeo. Tako, svake godine mi imamo audiciju za prijem novih članova, tako da apsolutno
Matej će sledeće godine već na Broadway, dakle neko drugi će doći. Pa mi šta da radimo, dete ode. Dobro, koliko ima članova uopšte benda? Naši gledalci mogu da vidi za nas malo šta se dešava, dakle kako je izgledao prethodni koncert. Koliko ima članova benda i koliko ćemo imati kompozicije prilike da čujemo u okviru ovog slušanja filmova? Kao što sam napomenula, znači imat ćemo gošću, solo pevanje, solo pevačicu Mateju, ovo će biti orkestar i još jednu koleginicu, isto solo pevačicu, tako da, eto, to su negde učesnici. Sam orkestar ima 24, jel, dece broj. A program, pa ajde, neka bude ovako iznenađenje, ali sigurno sam da ćete prepoznati muziku iz filmova koje negde, ja mislim, svi volimo. Sjajno. Mateja, šta posle? Kada će solo album? Kada ćeš u arenu? Mislim, ili imaš neke planove, sviđa ti se, sviraš saksofon, koliko vežbaš? Hajde da nekim klincima koji gledaju, čekajući sad Sunđer Boba na nekoj drugoj televiziji, neke druge crtače, pa pogledaj ovo, ja sam uvijek nešto teo da sviram. Ono što ljudi i što klinci kad krenu da sviraju neće da negde utuvi u glavu, da je 90% vežba, 10% je talent. Koliko vežbaš dnevno, da li vežbaš svaki dan? Pa vežbam skoro svaki dan, ali nema neko određeno vreme. Ali što više, to bolje, ali tako? I kako to izgleda? Kreneš, kao ono Liza Simpson kad svira saks pa negoduje ovaj komšija. Kako ti reaguje komšija? Si morao da zagluviš sobu ili imaš neku terasu? Pa na sreću nemam baš komšije jer je nešto polu zgrada, polu kuća. A pa dobro, znači možeš da sviraš i da vežbaš za svoju dušu. Inače, Matija je ovako nagrađivan učenik, laureat na mnogim takmičenjima i ove godine baš ovako stvario zapažene rezultate, pa bih ja voljela i da pomeneš profesora i školu muzičku. Slobodno. Ja želim da pozdravim mog profesora Milana Savića i moju učiteljicu Mariju Arsenijević, koji su mi mnogo pomogli i oko saksofona i oko svega. Da, i koji su imali razumevanje za... Sljedeći put ću sa malo manje vreme, a možda sam ja malo neobičan voditelj, pa sam možda malo prepomatio. U svakom slučaju, želim ti sve najbolje u karijeri. Vidimo se 29. Hvala. Hvala što ste gostovali. Hvala i vama. Vidimo se, u stvari slušamo se.